Haos u najavi. Večeras u zadruzi Tara Simov, Bane Čolak i na kraju Matora dobili priliku da razgovaraju sa svojim porodicama. Matora je naravno razgovarala sa svojim devojkom Sanjom Stanković i ono je ukazala da Natalija, Sani i Gagi nisu njeni prijatelji. Gde si, hej, niko nije umro, što se tako ponašaš, svi te pozdravljaju, tvoji i moji, ali da te pitam nešto, rekla je Sanja. Ko si ti? Pitala je Sanja Matoru. Matora, odgovorila je zbunjeno. To, Matora, a zašto te nema nigde? Mene da neko onako povukao za ruku, bio bi mrtav. Nemaš svoj stav, nemaš mišljenje. Dalila, šta god kaže, ti klimaš glavom, a znam da se ne slaže sa njom, rekla je Sanja. Ja se, verujem, i slažem u dosta stvari ovde sa njom, a ja imam svoje mišljenje u svemu, objasnila joj je. Hteli su ti napravi priču sa Šopićkom. Eto ti, Natalija, tvoje prijateljice koje ti ovde namješta priče. Ti nisi deo čopora, dovoljno si sama sebi, skupila si se tu kao da si ušla u reality koji se bavi depresijom i spavanjem, kulinarstvom. Ti znaš šta mi imamo napolju i nemoj da misliš šta ću ja da mislim. Ja sam svesna šta oni rade, upozorila je Sanja. Ermina je ovde rekla da je ti podržavaš, ja ne mogu da verujem u to, rekla je Matora. Pa ne, tvoja mama je sve bila u pravu, ona je bre loša. Kakvo je to ponašanje da te hvata za ruku, potvrdila je Sanja, sumnje u vezi Ermine.